Topori 24. maj, sad je oko 19 časova. Ja sada koristim ovu šetnju da malo pogledam ovo prelepo mesto i da pozdravim sve moje drage prijatelje. Sutra i narednih 10 dana imat ćete prilike, dragi prijatelji, da vidite snimljeno, doduše mobilnu kameru nisam htio da ponesem jer smatram da je ovo dovoljno. 25. maj, ja sam poranio, doduše sada već 9 sati po njihovom, po našem 8 sati, da idem da pronađem taj deo od nudističke plaže zbog čega sam došao. Sada ću probati levom obalom da odem do kraja jezera, jer na tom delu odatle kažu da se nalazi taj nudistički deo. Ovo prvi put da vidim negde na obali mora ovako nešto. U pozadini moje ruke vidi se Platamon. Evo koliko je voda čista, sitan pesak, pa to retko gde da možete da nađete. Jeste malo prohladno, ali maj mesec je, pa to ima neku svoju prednost. Za mene je prednost što je voda sad čista, nema ljudi i zato sam odabrao ovaj termin. Petak 26. maj, osvano je ovog jutra u Neoporiju bez sunca, ali to mene uopšte ne sprečava da ja sad sedim u sobi, već sam pošao da iskoristim ovo lepo vreme da provedem dan na plaži. Plaža, kao što vidite, jeste sa sitnim peskom. A i ovde jeste sitan pesak, pokazat ću vam kasnije na mestu gde budem bio koliko je otprilike dužina od obale do negde nekih mest do dubine koja prelazi metar i po sve to dole pod sitnim peskom. Zašto sada ovo radim? Upravo do ovde, na ovom mestu, kao što vidite, završava se taj
deo plaže koji je namenjen ljudima koji vole da se kupaju u kupaćim kostimima. Prema mojim saznanjima i informacijama, odavde počinje taj deo koji je namenjen za nudiste. Šta je to što ja zameram vlastima ovde u Neoporiju? To je pre svega što ovde na ovom delu nema table gde piše za nudiste, tako da ljudi koji prvi put dođu znaju da dalje ovi koji se kupaju u kupaćim kostimima više na ovom delu nemaju šta da traže, jer zaista nije ni lepo kulturno ni vaspitno da svi mi koji smo došli ovde zbog kupanja golog tela, zbog mira koji imamo, da nam neki u odelima, u kupaćim kostimima tu zalaze i da gledaju našu intimu. Meni to lično uopšte ništa ne smeta, jer me baš briga da li će neko da me vidi golog ili obučenog, ali na mestu gde je to zakonom dozvoljeno.